Kako si? Drago mi je da smo se upoznali. Današnja tema je Bog je stvorio ljudska bića, poglavlje 3. Autor je Abraham Park. Živo biće, usađeno životom, nastala od prašine sa zemlje. Postanje 2:7. Tada je Gospod Bog stvorio čoveka od praha sa zemlje i udahnuo mu u nozdrve dah života, i čovek je postao živo biće. Prosto posmatrajući proces formiranja čoveka od praha sa zemlje, dolazimo do spoznaje da je Božji interes u velikoj meri usmeren na čoveka. Hebrejske reči za prah sa zemlje u Postanku 2:7 su apar min. Ha Adama, reč za prah, apar, označava fine mrvice, prašinu, zemlje. Međutim, izraz koji se koristi u stvaranju svake poljske zveri i svake ptice nebeske je min ha Adama, bez reči apar, Postanak 2:19. Bog je koristio fine mrvice zemlje da stvori čoveka. Ali nije posebno koristio finu prašinu da stvori zveri i ptice. Ovo ne pokazuje samo superiornost čoveka nad zverima, već i čovekovu neuporedivu čast čak i u njegovom fizičkom telu. Udahnuo mu dah života. Kada je Bog stvorio čoveka, udahnuo je u njegove nozdrve dah života, Postanje 2:7. Reči dah života su nismat haim, na hebrejskom. Osnovni oblik reči nismat je nesama, što znači dah, ponovljeni zakoni 20:16 i duh, Job 4:9. Reč haim je oblik množine od haj, što znači živo. Otuda je Bog stvorio čoveka od praha sa zemlje i udahnuo mu u nozdrve, dah, duh, života. Dakle, čovek diše i deluje kao asvesno biće, dok je dah u njemu, ali njegov život prestaje kada više nema daha. Postao je psihosomatsko jedinstvo. Hebrejske reči za živo biće u Postanku 2:7 su nepshajah, što znači biti sa životom, ili biće koje živo. Kada je Božji dah života udahnut u čovekove nozdrve, čovek je postao živo biće u koje je uliven život. Ovo označava da je čovek postao živo biće koje diše duhom, dušom i telom, Matej 10:28. Kada čovek umre, njegova duša i telo se razdvoje. Međutim, kada je živ, duše i telo su u jedinstvu. Ovo jedinstvo se naziva psihosomatsko jedinstvo. Duša i telo se razlikuju, ali nisu razdvojeni. Čine celinu ličnosti. Na dan vaskrsenja i preobraženja, koji će nastupiti kao poslednja truba, neće vaskrsnuti telo bez duše ili duša bez tela. Oni koji su umrli u Hristu bit će vaskrsnuti u duhovna tela, poput tela Isusa Hrista posle njegovog vaskrsenja, cela ličnost i telom i dušom. Oni koji su živi bit će preobraženi u duhovna tela, 1. Solunjanima 4:16, Edenski vrt. Bog je zasadio vrt prema istoku, u Edenu, i tamo je postavio čoveka koga je formirao, Postanje 2:8. Hebrejska reč za biljku je nata, što znači saditi, popraviti ili uspostaviti. Baš kao poljoprivrednik koji sa velikom predanošću sadi drveće da bi napravio prelepu baštu, Bog je uložio veliku pažnju i predanost u sadnju rajskog vrta. Rajski vrt je bio mesto koje je zaista postojalo u istoriji. Na hebrejskom, Edenski vrt u Postanku 2:15 je Gan Eden. Reč Gan je izvedena iz korena Ganan, što znači braniti, štititi i štititi, a reč Eden
je izvedena iz korena, edan, što znači, meko, i ushićenje. Rajski vrt je bio divno mesto koje se potpuno razlikovalo od drugih regiona. Bilo je mesto posebne Božje zaštite i brige sa ljubavlju. Isaija 51:3 kaže, zaista, Gospod će utešiti i Sion, utešiće sve pustoši njegove. I pustinju njegovu učiniće kao Eden, i pustinju njenu kao vrt Gospodnji, radost i veselje će se naći u njemu. Zahvalnost i zvuk melodije. Rajski vrt je zaista bio raj na zemlji. Biblija govori o Edenskom vrtu kao o vrtu Božijem, Jezekiel 28:13, i vrtu Gospodnjem, Isaija 51:3. To je svakako bio vrt koji je Bog zasadio, i vrt sa Bogom u njegovoj sredini. U Bibliji, poglavlje Postanka 2, piše o Edenu na sledeći način. Bog je postavio u vrt čoveka koga je stvorio da ga obrađuje i čuva. U rajskom vrtu bilo je drveća prijatna za pogled i dobra za hranu, a drvo života i drvo poznanja dobra i zla bilo je usred vrta. Iz Edena je potekla reka da napoji baštu, a odatle se podelila i postala četiri reke, Pison, Gion, Tigar i Eufrat. Adam i Eva su bili goli u Edenskom vrtu, ali se nisu stideli. U vrtu su njihova cela tela verovatno bila prekrivena Božjom slavom kao odećom, Rimljanima 13:14. Čovek je stvoren kao posebno biće u celoj vaseljeni. A rajski vrt jasno pokazuje kakav je blagosloveni život uživao čovek u njegovoj sredini. Stvaranje časne žene, pomoćnice prikladne časnom čoveku. U Bibliji, drugi poglavlje Postanka, zapisano je na sledeći način. Sveto pismo beleži izveštaj o stvaranju žene, Eve, na kraju postanja drugi. Bog je stvorio čoveka, zasadio rajski vrt, uspostavio savez dela sa muškarcem, a zatim stvorio ženu. Izveštaj o stvaranju žene počinje na sledeći način. Postanak 2:18, tada je Gospod Bog rekao. Nije dobro čoveku da bude sam, učinit ću mu pomoćnika prikladnog. Kada je Bog stvorio čoveka i stavio ga u rajski vrt, on je bio sam bez pomoćnika koji bi mu odgovarao. Sama reč označava živeti usamljeno bez pomoći ili pomoći. Pomoćnik koji je prikladan u prevodu New Living Translation je preveden kao pomagač koji mu odgovara. Reč pomoćnik je ezer na hebrejskom i znači pomoć, podrška i čuvar, a reč pogodan je neged, što znači u prisustvu ili u očima. Dakle, odgovarajući pomagač je onaj koji je na vidiku i pruža pomoć ili podršku. Svakom čoveku je potreban odgovarajući pomagač jer nije dobro da čovek bude sam. Pogodan pomoćnik je posebno potreban u životu vere, Filimonu 1:13. U Bibliji, drugi poglavlje Postanka, zapisano je na sledeći način. Bog, koji je rekao, napravit ću mu pomoćnika pogodnog. Nije odmah učinio odgovarajućeg pomoćnika, nego je stvorio svaku zver polsku i svaku pticu nebesku, i doveo ih do čoveka. Trebalo je da vidim kako će ih nazvati. Adam je posmatrao celokupnu ekologiju svakog živog bića i dao mu odgovarajuće ime, i kako god je nazvao živo biće, tako mu je bilo ime. Nakon što je Adam dao imena svakoj zveri u polju i svakoj ptici nebeskoj, Sveto pismo ponovo pominje u Postanku 2:20, ali za Adama se nije našao pomoćnik koji bi mu odgovarao. Ova izjava naglašava činjenicu da je čovek bio bez pomoćnika koji bi mu odgovarao
i nakon što su stvorene sve zveri, poljske i ptice nebeske. Zašto Bog nije odmah stvorio pomoćnika pogodnog za Adama? Zašto je Adamu prvo dao imena svakom živom stvorenju? Prvo, Bog je želeo da Adam shvati potrebu da neko radi sa njim. Usamljeno je i teže obavljati bilo kakav posao sam. Čak i ako neko ima najbolje od svih stvari i veštine kojima se može parirati, na zemlji ne postoji niko ko može da živi bez pomoći drugih. Pismo kaže, dvojica su bolja nego jedan. I teško onome koji padne kada nema drugog da ga podigne. Propovednik 4:9. Svakoj osobi je potreban odgovarajući pomoćnik. Čak i neoženjenim ljudima su potrebni saradnici vere. Drugo, Bog je želeo da nauči Adama da među neljudskim stvorenjima nema pomoćnika koji bi mu odgovarao. Svaka životinja, bez izuzetka, bila je uparena u parovima mužjak i ženka. Adam je bio jedini bez odgovarajućeg partnera. Međutim, nije bilo životinje prikladne za Adama. Nijedna zver, poljska ili ptica nebeska nisu mogle da postanu pomoćnik prikladan čoveku, jer je čast čoveka, koji je stvoren po liku Božijem, bila veća od svih ostalih stvorenja zajedno. Bog je dopustio Adamu da shvati ovu istinu. Ne postoji stvorenje ili stvar na celom svetu koja može da zadovolji ljudsku dušu. Onaj ko je podesan treba da bude kolega na istom nivou racionalnosti, savesti i duha koji može da učestvuje u iskrenom razumevanju i zajedništvu. U Bibliji, drugi poglavlje postanka, zapisano je na sledeći način. Među Božjim delima stvaranja, opis stvaranja žene je prilično dinamičan i duboko impresivan. Adam je nastao od praha sa zemlje, a žena je nastala od jednog od muških rebara. Bog je učinio dubok san na čoveka i uzeo mu jedno rebro i zatvorio meso na tom mestu. Zatim je Bog načinio u ženu rebro koje je uzeo od čoveka. Stvaranje žene od muškog rebra duboko sugeriše na duboku i tajanstvenu Božiju promisao. Prvo, žena je stvorena od dela muškarca, tako da dok pomaže svom mužu. Njih dvoje mogu postati jedno telo, postanje 2:24. Drugo, to je da se pokaže činjenica da su muž i žena jednaki iako su njihove uloge različite. Možda ne bi bili jednaki da je napravljena od kosti prsta, ruke ili noge. Treće, pošto je funkcija rebra da štiti srce, najvažniji organ u telu. Muškarac je da voli i štiti svoju ženu kao svoje telo, Efescima 5:33. Ko voli svoju ženu, voli sebe. Čim je Adam video ženu koju mu je Bog doveo? Izrazio je svoju nabujalu ljubav u inspirativnoj pesmi i dao joj ime. Postanje 2:23. Ovo je sada kost od mojih kostiju i meso od mog tela. Ona će se zvati žena, jer je uzeta od čoveka. Bukvalan prevod postanka 2:23 prema originalnom hebrejskom tekstu bi bio: čovek je rekao, ovo je, konačno, kost od mojih kostiju i meso od moga tela. Ja proglašavam da je ovo žena, jer je oteta od čoveka. Hebrejski tekst postanka 2:23 glasi, Vajomer ha Adam zokhepa mesem me asamaj, ubasar mibbesar i lezot ikare isa, kime islukoha zot. U postanku 2:23, pokazna zamenica, zot, prevedena kao, ova, ili, ona, pojavljuje se tri puta u ženskom rodu jednine. Jasno je da je to pesma koja nosi vedar ritam. Ova kratka pesma lucidno obuhvata veliko zadovoljstvo.
preglavljujući ushićenje i punoću ljubavi koju je Adam osetio dok je bio zarobljen ženskom gracioznošću i izuzetnom lepotom. Ukratko, postanje 2.23 je priznanje Adamovog srca da je ova žena najdragoceniji član njegove porodice, da on nalazi veliko zadovoljstvo u njoj jer je besprekorna. Njegovo priznanje je da bi voleo samo ovu ženu i da bi bio zahvalan nikome drugom. Od jeseni svaka žena na zemlji ima negde manu i bar jedan aspekt koji nije u potpunosti zadovoljavajući, čak i da je najlepša žena na svetu. Ipak, ova časna žena, Eva, koju je Bog načinio od Adamovog rebra, bila je žena nenadmašne lepote, posjedovala je sve što žena može imati: istinu, dobrotu i lepotu. Adamova pomoćnica, Eva, bila je žena stvorena Božjim dubokim i tajanstvenim proviđenjem. Ona je zaista bila odgovarajuća pomoćnica koja je Adamu bila potrebna. Ona je bila jedina žena za Adama i najveći dar koji mu je Bog dao. Iz posebne pažnje Bog je Adamu dao časnu ženu Evu kao odgovarajuću pomoćnicu. Bio je to izraz Božje agape ljubavi koja doprinosi čovekovoj časti. U zaključku, Adam, čovek koga je Bog stvorio, bio je izuzetno časno biće. Samo je čovek stvoren na sliku i priliku Božiju. Samo sa čovekom Bog je ratifikovao savez. Samo čovek je primio duha Božijeg. Čovek je živeo u rajskom vrtu koji je Bog posebno zasadio. Bog je stvorio i ženu s Adamovim rebrom i učinio je pomoćnicom pogodnom za njega. Međutim, sva čast čoveka je bila slomljena kada je sagrešio i tragično pao. Autor ove knjige je Abraham Park. Abraham Park je bio priznati teolog svetske klase sa izuzetnom pastirskom duhovnošću. On je ceo svoj život posvetio molitvi i Svetom pismu, pročitavši Bibliju preko 1800 puta. Tokom svoje životne službe, on je bio pravi pastor koji je voleo crkvu i skupštinu kao svoju decu. Njegov dnevni raspored sastojao se od dvočasovnih molitvi i tročasovnih čitanja Biblije, kao i od neprekidnog propovedanja i evangelizacije. Sa uverenjem da umreti znači živeti, davao je sve od sebe u svom molitvenom životu Bogu 3 godine, 6 meseci i 7 dana u dubokim planinama. Kada je sunce zašlo, on ništa nije činio osim molio se. Kada je sunce izašlo, nije radio ništa osim što je čitao Bibliju. Tada ga je, konačno, obasjao jedan jedini zrak milosti. Kroz moćno prosvetljenje Svetog Duha i milošću Božijom, scene u Bibliji su se odvijale kao panorama pred njegovim očima. Ove scene su zapisane na velikim listovima strijele koji su bili uvezani grančicom. Kasnije su prepisivani na papir koji je svakih nekoliko meseci kupovao u jednom selu pod planinom. Ovako su počele propovedi Abraham Parka. Mnogi ljudi su impresionirani Abrahamovim Parkom na sledeći način. Kako osoba može da voli toliko ljudi? Kako jedna osoba može napraviti tako veliki uticaj na toliko ljudi? Tako je vredan. Nikad se ne odmara, nikada nije prestao da se moli. On zaslužuje da bude istinski počastvovan zbog svoje posvećenosti crkvi i kongregaciji. Istinski i verni radnik Božiji.